veče, dragi gledalci, i dobrodošli. Ovo je, kao što znate, emisija Dono Show. A ako je za verovati, to je za ne verovati, 3. novembar, dragi gledalci, a ja sam još uvek u sandalicama. Ne znam, evo, Ivica i Marica šta su večeras obukli i obuli. Marica ima cipelice, a Ivica patike. Inače, dragi gledalci, Ivica će večeras biti moj gost. Pitaću te neka slatka, lepa pitanja, ako si spreman, bit će dobro, ako nisi, bolje beži. Spreman sam. Jel si spreman? A nema mikrofona, gde je mikrofon? Evo ga ovde. Tu. Vaša Dorica je za vas pripremila jednu interesantnu reportažu, vidjet ćete naravno za par minuta o čemu se radi. I naravno veoma interesantne goste, nove slatke zvezdice sa naše estrade. A naše stare zvezdice će večeras pevati... Za početak sa umorom. Da pitamo Maricu. Za početak sa umorom. Ja sam rešila večeras da gledajući da se uglavnom peba uživa. Može to tako večeras? Pa da se i meni ispuni neka želja. Da ostaje bilo spotova, playbackova i tako dalje. A možda do kraja i ja otpivam neku pesmicu? Može. E, može? Može. Dobro. Obećala si da od prvog radiš sa nama, ali nisi rekla od kog prvog. Jer jesam obećala. I u srame bilo. Pa ajde, ja ću da vežu, evo tamo da budem sedla sa gostima. A naravno, mikrofon ću prepustiti vama. A posle se vidimo, Ivice, spremi se. Grupa Donis, naravno. Četiri hladna zida, jedna odaja, kotar izgubljenih duša, noćas je moja stanica. Ja sam svome brodu i talas, a i vir, daleko do čiju srce neće naći mir. Ja idem svetlane kao stanu, kroz prozor moje duše sijaće da me nađeš kada od mene svi odustanu. Ti možeš da se vratiš tu, pamet kad se pomeri, nedostaje mi tvoje bliskosti. Dođe mi da zgazim sve i da pođem bilo gdje sa bilo kim. Pamet kad se pomeri, nedostaje mi tvoje bliskosti. Moje lice gubi boju kao somoru bez tvoje nežnosti, bez tvoje nežnosti. Jedna odaja, moje nebo ostalo je među tvojim prstima. Ja sam svome brodu i talas, a i vir, daleko do čiju srce neće naći mir. Ja idem svetlane kao stanu, kroz prozor moje duše sijaće da me nađeš kada od mene svi odustanu. Ti možeš da se vratiš tu, pamet kad se pomeri, nedostaje mi tvoje bliskosti. Dođe mi da zgazim sve i da pođem bilo gdje sa bilo kim. Pamet kad se pomeri, nedostaje mi tvoje bliskosti. Moje lice gubi boju kao somoru bez tvoje nežnosti, bez tvoje nežnosti. Thank you.
Hvala. Izazovi savremene tehnologije tek tako prolaze pored vas. Napravite pravi izbor. Sa Kopernikus kablovskom televizijom ćete uvek znati na čemu ste. Najsavremenija oprema, digitalna stanica, optički vodovi, sve potrebne licence za projektovanje i izvođenje radova u kablooperaterstvu, najatraktivniji strani i domaći kanali, internet, IP telefonija, protivprovalna zaštita, interaktivna televizija. Kopernikus kablovska televizija. Bravo za Adonis Band. Naravno, ja sam obećala da ću im se pridružiti na kraju emisije. Morat ću malo da vežbam, ali sreća što večeras su pored mene moji drage gosti. Svi su slatki, svi su mladi na mene, naravno, Bože. I ja se nadam da ću do kraja emisije naučiti da pevam. Ako već umem da vodim program, onda ću znati da pevam. Dragi moji gledalci, moja prva gošća za večeras, ja sam je danas upoznala, moram reći, a vrlo je interesantno napomenuti, osim što jako lepo peva, a čućemo naravno, ja sam koliko znam snimila jedan vrlo interesantan spotić, a to će nam ona kasnije malo više ispričati o tome. A ono što je meni ovako bilo interesantno je to da je mlada gospođica, ja mislim da je što je gospođica, ne sam da je pitaću joj kasnije, ćerkica jednog od naših najpoznatijih hit makera ikad, a to je gospodin Novica Negovanović, a sa nama večeras Mirjana Negovanović. Mirjana, dobroveče. Dobroveče. Ništa nisam pogrešila. Ništa. Snimila sam dva spota. Znala sam da se negde pogrešila. Sad sam novi spot snimila i sad njega promovišem i naravno novi album. I novi album. Hoćemo vidjeti oba spotići ili samo jedu? Zavisi ako bude vremena, tako? Da, vidjet ćete za pesmu Otrove, to sam snimila isto u Americi. Taj spot je snimljen u predgrađe Čikaga. U spotu smo imali jedno, taj dan 20 Lamborghinija, 15 Ferrarija. Što ti je bilo loše, Mirjana? Jedan ceo red primer automobila što nas nije interesovalo da snimamo, jedan ceo red Vipera i Mercedesa, ali što je strašno interesantno, da u spotu sam imala Batmobile iz filma Batman. Da. I imala sam taj novi auto Batman iz ovih novih filmova, a imala sam i stari, iz starijih filmova iz 70-ih godina. Tako da sam imala sreću, tada se snimao novi film Batman i da se puno zahvaljujem producentima i vlasnicima tim automobilima što su mi pružili priliku da uopće snimam te automobile u mom spotu. Hoću vi to vidjeti, je li to taj spotić koji će vidjeti večeras? Da, taj nov za Otrove. Elvir Uzunović je pisao tekst i kompoziciju, a sve pesme smo snimili u našem studiju, u mom studiju, brat je vlasnik, Dragan Negovanović. Čekaj, nemoj sad sve da mi ispričaš, hoću sve da čujem, brate, nadam. Samo da najavim druge goste. Aj, dobro, važno. A ti bi mogla da vodiš neku emisiju, mogla bi si pričljiva na mene. Mogla bi. E, dragi gledalci, moj drugi gost koji je, treba da kažem, blažen među ženama, ali imamo u stvari još jednog muškarca, tako da su njih dvojica blaženi među ženicama večeras. On je sladak, zgodan i snimaju, koliko ja znam, ne znam sada, dva spotića ćemo verovatno večeras vidjeti, ako budemo srećne, jel te ruke, pa da imamo vremena kao što obično, nikad nema i već da mi fali vreme da vidim i da čuje sve što hoću. A sa nama po prvi put moj gost, Goran Božević. Goran, dobroveče. Dobroveče. Kako ti se sviđa ovaj studiju? Si bio? Ja ne volim. Studio mi se sviđa, bio sam već ovde, da, i pošto ovde, koliko vidim, rade moje kolege s fakulteta, tako da se osjećam kod svoje priče. A tako? To ja ne znam. Tako da veliki pozdrav za njih. Je to protekcija večeras bila? Pa nije protekcija, to je znanje. To je znanje, definitivno. A, dobro, dobro. Ja rekoh na početku dva spota, ćemo vidjeti jedan. Mada ja volim, evo gledalci znaju da ja stvarno volim, kad su moje emisije u pitanju, da barem jednu pesmicu čujemo uživo. Ako ništa, onda makar za kraj. Hoću, naravno. Je loše? E, bravo. Bez ikakvih problema. E, bravo. Pa vidite da je gledalci šta su pevači. Naravno. Tvoja treća priča ćemo, Gorane, naravno. Nemoj da mi pobegneš. Znaš da si mi se nogu udalio? Ja sam ti tu. Mogu se pokapa, slobodno, kako vidiš. Ljudi na sliku i fotografišu sa svih strana. E, dragi gledalci, moja treća gošća, 1, 2, 3, je, boga mi, ma da li ću pogrešiti ako kažem treći put moja gošća, treći put emisija Doro Show. Poznamo se, boga mi, dugo. Sigurno je, već znate, dovoljno samo reći Dunja Flash. Najlepše loknice na estradi, Dunja, dobroveče. Hvala, Dona, treći. Ja sam večeras čula, je li treći put, je li tako? Jeste, jeste.
Beše prvi put gde smo snimali, Bog će ga znati više. Emisije, pošto traje već tijelo. Blame Watchu je bio drugi put, prvi put, a drugi put u školi osnovno i srednje, na fakultetu, nebitno. Da. A što kažeš ti sada ovako za naš studij, posle, do duše ti već znaš tu si? Pa ja sam ovde domaća, s obzirom da tako se i osjećam. Sada ja se svuda osjećam kao da sam domaća, a uvek dođem kad imam nešto novo, a sad zaista imam puno noviteta. Evo na samom početku ću reći, pošto smo se svi hvalili spotovima i ja sam zaista ponosna na svoj spot. Radili su Migavci, ekipa od 20 ljudi zaista se potrudila da to izgleda tako kako izgleda, po meni je to svetski, a svi koji imaju ukusa reći će da je tako, naravno, složit će se sa mnom. Ja imam ukusa, čekaj samo da čujem! Pesma je Roba, radio je Damir Handanović, Migavcima se zahvaljujem i naravno... Ako je Damir radio, onda je dobro. Damir je naš prijatelj, mora da bude dobro. Čućemo večeras. Da, ima još toga mnogo, ali neću sada na početku sve da... Čuvaj nešto, čekaj, da mi se traje dva sata. Moraš da me zgaziš jer ja toliko volim da pričam da ću... Ko zna kad završiti. Šta ćeš da osjetiš kad si u čizmicama, a vidi ja u sandalicama? Pa dobro, šta ćete, baš sam i lepa. Prelepe su šizmice, nećemo da kažemo čije su. Ne, moje, platila sam. Da, Dunja uvek izgleda lepo, uvek je slatko, lepo obučena, vesela i nasmijena. Dunja, sve što imaš, sačuvaj za posle, samo da najmiš moje dva gosta, pa ćemo na tenane da krenemo i da pevamo i naravno da pričamo. Ej, dragi gledalci, po prvi put u emisiji Dono Show, prelepa, slatka, mlada dama, dugi plave kose, valjda će i moja da poraste, radno se kao i njena. Ja je kao nešto puštam, ali sreći imam dobrog frizera od pre par meseci, to je naravno friski salon Barum Barum, moram da ih pohvalim šta ću. Pa mi neguju kosu, ne bi li porasla kao kod moje gošće, koja je prvi put naš gost, mi se Dono Show, a to je Lepa Đorđević, Lepa, dobroveče. Dobroveče, Dona, tebi. Kad će meni porasti kosa? Preporučit ću ti svog frizera. Preporučit ću ti svog frizera pored tvog frizerskog salona, eto, obiđi i mog, daće ti jedan specijalni regenerator za brzi rast kosa. Ne sam da ih menjam divni su. Pozdravljam mog Stevana. Evo, Stevana, ja barum barum. Dunja, priroda. Majci prirode. Ja su karikaturisti. Lepa, prvi put je Visi Dono Show. Ajmo malo, samo u kratkim crtama pa ćemo poslati na tenane. Ti si prošle godine, kako beše, prvi put za Grand Pa, boga mi, prošlo je malo više od godine i po dana od kako sam ja postala Grandov ekskluzivac. Spadam u red onih pevača koji se pojavljaju isključivo kad imaju nešto novo i nešto interesantno da kažu. Trenutno sam preokupirana tim da promovišem svoj novi singl, potom i CD. Tako da, ajde da ne pričamo puno za najavu, eto, povod mog dolaska kod tebe u gostima je promocija novog singla. Novi singl. Ima svačega novog, ali ajde da počnemo od toga. A moram i da odam tajnim gledacima, ja sam je u nekoj pauzi pre par minuta čula po prvi put stvarno kako peva uživo, oduševila sam se. Hvala puno. Oduševila se. I peva ćeš voda i uživo, ali tako? Više puta ako je potrebno. Nemoj da me izdaš, bravo. Više puta koliko je potrebno. E, i naravno, moj posljednji gost za večeras je neko koga svi znate, ali on večeras ima mnogo toga da nam kaže. Pun je priča, naravno i dalje promovišemo njihov prvi CD, a koliko ja znam, uskoro će se pojaviti i novi, a sa nama večeras Ivica iz mog omiljenog Adonis benda. Hello, Ivice, how are you? Dobro, Ivice, ta boja, ja sve hoću da te pitam, je li to šminka ili je boja iz Crne Gore? Boja iz Crne Gore. Jel' jeste? Da. Evi Ivica kako gleda sebe pa se sam sebi vidi. Dobro, pa svi volimo da se gledamo, svi smo lepi, jel te? Ne, ja samo lepe ljude izvajam u emisiju. Srbi su lep, naravno. Ma najljepši smo, ne, lep, čekaj da ti kažem gore na priču. Da si treba da kažem, lepa vam je i voditeljka kao džena. Pa ja sve čekam, jao, Dunja, pa vidiš kako moram žensko da se seti. Hajde, sad ti se posle po nekih pogleda. Pa pazi, pošto ima mislim, ja bih vas u principu sve pohvalio kako bi da... Nego nešto nam se Mirjana tamo, morat ćemo da je približimo, da nam bude bliža. I naravno da kažem gledacima da ne zaborave, naravno, uživo uključenja, telefoni su, ja se nadam, dole, jesu, naravno. Ivice, novi CD će biti kada? Pošto evo mi, ja sam rekla u prošloj emisiji, ja ovo što vama ne dam da pričam, ja toliko pričam, ste primetili da mnogo pričam? Prosto ne, i što biste hteli nešto da kažete, teško da ćete moći. Evo, Dunja, ko što ti malo pre meni reče, ja tebe, ti mene slobodno, ako vidiš da sam preterala, čizmicom tom opali, pa ću ja malo da prestati da pričam. Novi CD će biti kada? Novi singlovi će biti, koji se spremaju, ali evo ja ovom prilikom moram da napomenem. Danas je tekstopiscu i kompozitoru Čajiću otac preminuo. Danas smo trebali da budemo u studiju, da počnemo tu pesmu, ali
to će se sada sve pomeriti. Da, malo će se pomeriti, ali ja se nadam za 15-ak dana da ćemo to da završimo tu pesmu, ali da ostane malo za tajnu za gledaoce, ali čuće pesma je stvarno strava. Bilo je tu još ko se grabio za tu pesmu od baš dosta poznatih pevača, ali došli smo nekako konačno mi do te pesme. Ali vi se lepo pevamo uživo, ćemo večeras slušati malo i sa starog CD-a nešto ili ćemo nešto uživo? Pa svaku emisiju pevamo sa našeg CD-a, pevat ćemo uživo jer inače volim da pevam uživo. I drago mi je večera što je koleginica Mirjana sa nama, ona isto izdala CD za Gold u isto vreme. I tako da mi je baš drago da je neko tu u tom rangu naš. I meni je drago da vas vidim isto to. U Čikagu sam dosta, ali eto. Mirjana, evo to sad hoću da te pitam, pa ćemo onda posle, da li je moguće da već imamo neko uključenje. Izvini Mirjana, pričat ćemo raterane, ali naravno. Imamo vremena. Imamo vremena. Halo, dobroveče. Dobroveče. Recite nam odakle se javljate i vaše ime. Javljam se sa Zvezdare i hteo bih da pozdravim vas. Prelepi ste, nasmejani i vaše goste. Posebno Gorana Božovića. Hvala. Evo ja sam ga stegla ovdje pored mene, ne da bude ide. Ja sve nešto, beži nekako na ovu stranu, a ja sve hoću bliži. Ovo nako, i treba. Jel treba? I treba. Jel imate neko pitanje, možda neku muzičku želju? Imamo pitanje, samo nas zanima kada će Goran da ide album, eto, to nas zanima. Gorane? Pa, album, ja se nadam ako sve ispadne kao što sam očekivao, će biti tako pred leto. Pred leto? To su neka moja očekivanja. Od čega to zavisi? I od koga? Pa zavisi isključivo od samoga mene, zato što ja sve radim sam. Za sada ne bih to volao, ali u principu... Čekaj, to hoću da se hvalimo posle. Nemoj, moram prvo sa Mirjanom. Ali, u principu, to je razlog. Dobro, odgovarali smo na pitanje. Naravno. Još mi se nije ni krenula, eto, uključenje sam već krenula. Mirjana, krenuli smo mi s pričom od Čikaga, boga mi. Ti si koliko dugo u Čikagu, pošto ja evo taj detalj ne znam. Ima 19, eto, skoro 20 godina. Tamo sam krenula sam u prvi razred. Šta ću ja čuti u Sapsero emisiji? Skoro sam ceo život tamo krenula sam u prvi razred. Dolazila sam skoro svako leto ovde, to volim da dolazim u Beogradu, u Srbiju da dolazim. Kad sam snimila novi album, sad sam mnogo više ovde. Ovo mi je već ono četvrti ili peti put već ove godine da dolazim ovde. Sad živim tamo i ovde. To me interesuje, gde je lepše? Ako smiješ da kažeš, ali sad? Volim tamo, volim promenu tu. Volim kad dođem u Beograd, kad putujem kroz Šumadiju, bila sam i u Bijeljini, u Banja Luci. Volim i tamo, tako da ne mogu da kažem, ali sve me više sad nešto vuče da se vraćam ovde. Da, mislim, ima tamo puno naših naroda, mislim, u predgrađe Chicaga, Milwaukee, Indijana ima oko 500.000. Srba. Ne može da odeš u prodavnicu, da ne čuješ srpski. Znala sam jedno vreme, pošto sam ja živjela isto u Čikagu, od duše samo godinu dana, da, malo smo se i upoznali, a nismo se, da si ti mlađi od mene. Srpska dijaspora naša, kako je jaka. I čitavih 10 godina razlike, ali kao da mi je 16. Tako da sam ja živjela, evo taj podatak, beš tako pola miliona Srba. Ima, da. Mislim, ne može, skoro kad smo sad putovali, išli smo za Portland, Oregon, imali smo nastup tamo i baš sam, kad bila sam sa Borazirom i vidim neke dve bliznakinje, devojčice, 5 godina možda su imale, prelepe. Ja kažem, joj Dragane, vidi kako su slatke. I okreće se Čale i njihovo kaže, hvala vam puno. To se i meri rešao. Mislim da stvarno ima, mislim, naših prodavnicama, mislim, drugi srpski grad. Ja sam sigurno. 4S, da. To je radila sam novu godinu, jedno je zaista. I bilo fantastično. Crystal Palace od nabela. Da, ima Crystal Palace, naše sale, crkvene sale, gde uglavnom pevamo Hanging Gardens, ima, mislim, puno. U našim salama i po američkim salama se prave. Uglavnom su sale. Jes, to je bila nova godina. A tebi je brat pomogao, tako ja sam na samom početku emisije rekla, evo ako su gledalci čuli, ćerkica našeg najpoznatijeg hitmakera Novice Negovanovića, je li uticao tata na, evo sad, tvoju sadašnju karijeru?
E, tata se vratio da živi u Srbiju pre jedno 4 godine. Pre 4 godine, izvinjavam se ako mi srpski nije perfektan, ali padeži, trudim se. We all speak English. Da, we can speak English too. No, šalim se. Pričamo srpski. Tata nije bio tu, nažalost, ali brat mi je bio glavni za sve. Imamo svoj studio, MKN produkciju. Čekaj sad da te pitam, studio je gde? U Americi ili ovdje? U Čikagu, u Čikagu, u Čikagu, u našoj baš kući. Aha. Imamo studio i tako da radimo sa dosta pevača, tu sam sve snimila. Radila sam sa kompozitorima iz Granda, Žiki se zahvaljujem isto. Tako da, bila je tu jedna velika ekipa što je učestvovala u ploči. Bora Dugić je bio specijalan gost na mom CD-u, čućete pesmu kasnije, pesma se zove Devojački san. Sa njom sam dobila nagradu na festivalu Moravski biseri za interpretaciju, prati radio aranžman i tako da... Bez bate ništa, Mirena. Nema ništa, strog je najveći kritičar i tako da, eto, kad sam tu svaki dan zove, ako ne po 2 puta, da... A gde je bata sada da ga mi pozdravimo? On je u Čikagu, pozdravimo. Mislim da nas gleda preko interneta, preko satelita. Javila sam tamo da nas Amerika gleda. Sad smo u duše, njima je glasanje beše ujutru, ili tako? 11. novembra. Ja, nešto znam da treba da... Moram i ja moju frizerku da pozdravim, Sandu. Ona je u Srbiji, nije u Americi. Ona je u Srbiji, Sanda, znam da nas... Svi gledaju, sad su na jednom rođendanu, ali... Mi večeras pozdravimo sve naše frizerke. Na Voždovcu, salon se zove Salon i tako da... Prelepo radi kosu. Mirjane, ajde, pošto ja sam obećala da ću se truditi manje da pričam, a da više pevamo. Pa šta ćemo mi ovde, evo ja sad gledam opet moju košeljicu, pa ne vidim ništa, nisam stavila džojzluke. Šta ćemo, ćemo prvo vidjeti taj spot ili pesmicu? Ajde prvo spot. Jel može spot? Ajde, može. Prvo spot za pesmu Otrove, da vidite. Može, Nadam se da će. Evo, samo da kako se... Pesma se zove Otrove. I okoli je bio Otrov, da Poison. Poison. I to su, moram da kažem, Trnci što radi za MTV su ga montirali tamo, zove se Impact Studio i da su radili 50 Cent, Kanye West i Beyoncé, tako da ih njih pozdravljam i ovaj... Rekla sam jedan dan da će ih dovedem u Srbiji, tako da možda i oni možda gostuju negdje sam. Biće naši gosti. Morat ćemo na engleskom, ja ću da prevodim, ali... Možemo i crnce. Da. Sve jezike mi govorimo. Po prvi put u emisiji Dono Show, Mirjana Negovanović i pesma Otrov. Mirjana Negovanović. Otrove! Otrove, moji otrove, nije ti stalo do mene. Otrove, moji otrove, nije ti stalo do mene.
ba-doom, ba-yo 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 ba-doom. Bravo za Mirjanu, spot je predivan, svaka čast. Vidi se da nije snimano kod nas. Dođi sljedeći put kad dođeš u Chicago, sljedeći spot idemo u Hollywood ili može da idemo u Vegas negdje da snimamo. Može. E, Vegas. E, duša, još tamo a to je isto i žurka, nije samo snimanje, to je velika žurka. Slaviće, možda kad bude neki rođendan, kad je rođendan? A meni je sad u septembru, ali kad pravimo spot, baš napravimo žurku. E, onda me zove. Vaš? Papir, vaš, imam, ja mogu da dođem. E, okej, okay, dobro. E, jedno iznenađenje, sad ti Gorane sačekaj jedan minut, pošto imam jedno iznenađenje, evo malo pre, sa kime, duljala sam sa tobom pričala, pa pomeru smo Damira Handanovića i sa nama, od pre par minuta, gospodin Damir. Damire, dobroveče. Dobroveče. Iznenada dolete, kao da se ne čuo. Pa da, ja sam čuo da ste svi vi ovdje i ono, odmah sam doletao kao, hoću ja u emisiju. Privatni avion. Uđi slobodno. Koji si zaradio, Damir, malo pa čujem tvoje ime. Evo, sad sam došao iz Ljubljane, imao sam tamo uspješne nastupe po Ljubljani. I evo sad malo studijski rad i tako. Završio sam Dunju, veliki hit Roba i... Pohvalite ona, čućemo mi to večer. Niste još čuli? Još nismo. Dobro. Čuvam je ja tu, još se krčka mi se tu lagano pored mene. Nego ajde malo da čujem, tebe ćemo posle čuti uživo, ti znaš da volim da slušam tebe uživo. A ajde se ti sad slobodno pohvali za koga radiš i za koga si sve, pošto ja kažem malo u posljednje vreme svi moji gosti pa pomenu tvoje ime. Pa to mi je baš drago, a pogotovo što je kod tebe u emisiji. Naravno. Jer zna se koja je najgledanija emisija. Ja što ga volim zbog toga. I Koperniku s televizije, naravno. Pevo sad sam završio Dunju, naravno, veliki hit. Roba, jednom, veliki budući hit, znači spremite se da slušate Dunju cele zime i tamo Kako si rekao se zove pesma? Roba. Dobro. Pazi, moj radni naziv u kompjuteru je Laka Roba. Sad, da ćeš ti nazvati Roba pa ili Laka Roba? Pa moja Roba s greškom. Eto ti ga sad, pa kako se zove pesma? Roba, šalimo se, mi samo da bi zapamtili. Radimo tamo, ja i Peđa Blizanac, evo da iskoristim priliku da ga pozdravim puno. I mi ga pozdravim. Radimo sada, evo još jednu novu zvezdicu. Pa onda Danijelu Đuriću, 4 aranžmana, evo pozdravimo i Danijela. Šta bi mi, uvek dobra ekipa. Ko još? Bojana Tomovića smo završili. To je to. Sad idemo na neke nove radne pobjede. Vidjet ćemo, bit će tu dosta pesama novih. A reklame više ne radiš? Ne. Ono što je pre bilo? Ne, više na radiju ne radim, ali evo specijalno. Vi gledate Dono Show. Evo što ga volim, pa ti si div. Čekaj, ja ti kažem, smisli ti, evo daću ti, koliko nam treba da se završi ovaj novi studio, samo pričam, ja se nadam nekih 10 dana. Imaš 10 dana fore, Damir, da mi osmisliš reklamicu za Dono Show. Može. Ja može? Može. A ja ću kao nešto da, ono će me spremiti, Dunja će me naučiti da igram, vi ćete me naučiti da pevam, a Damir ono, nešto donošao onako, kako ti to znaš. Za tebe uvek sve može. Ej, kako je ovo bilo dobro. Snimit ćemo mi i ovo da ti ja kažem. Nego ćemo posle čuti naravno malo mog Damira kako peva uživa, a ja sad evo da se vratim kod Gorana koji se stane, opet si mi nešto daleko. Ja sam stala daleko. Ja ti neko lepo noš gledati kako se više čovjek zvaše koji se javio, to možda se približiš. Bliže. Da. Ajmo sad na te nane, ajde. Sad tvojih 5 minuta. Iskoristi. A ja ću samo da pripremim mrežu da... Što ćemo vidjeti prvo spot? Pa ja mislim da će prvo ići pesma. Pa onda spot. Samo da ga prekinem. Prvo spot. Napomeni da smo 7. u Naftverku. Da. Bravo, kraljevo. Bez mene, Damire. 7. decembra u Naftverku ćemo... Pevati. Pevati i Damir i ja. Na saradnji sa... im produkcijom i Danijelom Đurićem. Čekaj, Goran, sam morate prekinem. Ja sam znala da Dunja sarađuje sa Damirom, a otkud sad i ti? Pa ja i Damir se znamo. Mi smo dobri drugi. Htjeli smo da se nađemo u studiju, ali nikako da se nađemo. Nikako se nađemo. On u svom studiju, ja u svom i nikako. Inače, mi smo studijski ljudi. Dunja je bila prioritet. Znači, Dunja je sad bila prioritet, kajem,
Božoviću, ja ga tako zovem, Božoviću, ne mogu da dođem trenutno kod tebe u studiju, ako radim dođe. Dobro, radi pa se javi, ja onda zaboravim i nikako da se vidimo, ali evo. Da, evo sad kod mene u emisiji. Da. Još ćete i pevati na kraju svi. Pevaće. E, ja, ću da i ja ću da sa vama. Gorane, i gde stali smo mi? Pa stali smo, da, kod gostovanja u Beču i šta bi još to bilo zanimljivo? Bilo zanimljivo da isto spremam zanimljivo, jednu pesmu da za Danijela Đurića. Radiš? Što mislim da... Čekaj, pohvali se, gledo da, se... Da, inače ja svoje pesme pišem sam, sviram ih sam, snimam ih sam, produciram ih sam. Volio bih da mi gospodin Damir pomogne u bližoj budućnosti, ali pošto smo zauzeti strašno, moći će. Tako da, da. Evo rekao je da će bilo, kako, gdje smije da kaže da neće? A ne, dobro je on, nego on sam malo kao da mene hvali, mislim, pa pomoći će mi i da mi. Pa hoći, dobro, pa i ti meni i ja tebi, naravno. Dobar nego šta. Naravno. A ko će meni? Crveni gore. Pa opet mi, opet mi. Ajte, svi mi. Dobro. Toga budemo prešli onaj novi studiju, pa onda onako da napravimo gužvu. Onda ćete, Boga mi, morate svi da dolazite više puta. A i treba. Ako treba i dnevno. Ako treba i dnevno. Pošto smo svi mi vredni. Dobro, mi ćemo sada gore vidjeti šta. Kako se pesma zove? A pesma se zove Budalo, ja volim te. Lele, koli je ta budala. Pošto smo sad bili u ovoj priči Amerike, ova pesma se uklapa u tu priču Amerike. Ali prvo ćemo spot. Kako se pesma ta zove? Pesma sa spota se zove Koga laže. E, čekaj, prvo to da mi vidimo i da radila čujemo. Organizacija Synergy Project, inače to Synergy čine ljudi sa fakulteta koji studiramo, to je viša škola elektrotehnike i spot u kome smo hteli da promenimo malo sa te strane da se u spotove naše ubaci i pomalo režija, pošto se inače svode uglavnom na skup scena koje su onako lepe, bez ikakve priče. Zato mi se i sviđa Amerika, upravo zbog toga. Što uvijek naprave neku priču. Mogu sad lepo da te najavim? Može. Ali opet nisam zapamtila kako se zove pesmica. Koga laže? Koga? Zavisi. Ukoliko je sa spotom, da je Koga laže, ako je playback, bit će Budalo, ja te volim. Čekaj, sad ću sjetiš. Po prvi put za emisiju došao Goran Božović i Koga laže. Gledam u nju, tebi razmišljam. Vreme da boli, dolazi znam. A ona smeje se, smejem se i ja. Da li volim je, tela bi da znam. Meni nije lako, reći neću i te. Ali zamislim da si ti umesto nje. Koga laže ovaj osmeh na mom licu, kad oči znaju da noću suze ne kriju. Koga lažu ruke koje drugu miluju, kada telo zna da lažu dok dotiruju. Otišla si, srušilo se sve. Živim za dan, one najbolje. Letom u zimu, jesen proleće. Da me tuga ubije. Ona smeje se, smejem se ja. Da li volim je, htela bi da zna. Meni nije lako, reći reći te. Ali zamislim da si ti umesto nje. Koga laže ovaj osmeh na mom licu, kad oči znaju da noću suze ne kriju. Koga lažu ruke koje drugu miluju, kada telo zna da lažu dok dotiruju.
od pre. Koga laže ovaj osmeh na mom licu? Kad oči znaju da noću suze ne kriju. Koga lažu ruke koje drugom miluju? Kada telo zna da lažu dok dodiruju. E, dragi moji gledaoci, ovo što trenutno vidite na meni je kecelja koju sam ja dobila na godišnjici otvaranja Kentucky Chicken u Delta City-u. Ivice, da čujem muškarci što kaže, vam se sviđa ova kecelja, bi ja bila dobra domaćica? Pa, jel bi? Kecelja može da prođe. A sad, da li bi uspela da nešto... Da. Ja volim da naručim, ja obično naručujem sve, evo samo iz Kentucky Chickena. A ovo što ćemo sada vidjeti, dragi gledoci, je kratka reportaža iz Delta City-a, KFC. I, naravno, moja prijateljica Milena Stojanović. Ajde da vidimo tu reportažu. Milena je dala uvod, jeste. Mi zaista ovaj projekat vidimo kao jednu lepu viziju, povedeni pričom ovog gospodina, čiji lik vidite na reklami. On ima 65 godina i radio do 90. I kažu da je zbog leukemije morao, jel, da ostavi posao i kasno je umro, inače je bio potpuni pregalac. Inače, postoji jedna anegdota za njega, na jednoj dobrotvornoj akciji koji 50 godina su održane u Americi. Pojavili su se štandovi u nekoj od institucija i ljudi su darivali šta su imali. Neko je stavio jabuke na sto, mi smo stavili ove proizvode, neko slatkiše. Ovaj što je stavio jabuke mora da ide negde i napisao je poruku. Uzmi samo jednu, posmatrate Bog. Pukovnik Sanders je prišao, pogledao šta piše, pročitao, uzao nešto, napisao i stavio na naš sto. Na stolu je pisalo: uzmi koliko god hoćeš, Bog posmatra jabuke. Ekipa televizije Kopernikus danas na proslavi godišnjice otvaranja KFC-a. A šta je KFC? Pitaćemo Milenu Stojanović, koja je marketing menadžer u KFC-u. Milena, dobar dan. Dobar dan. Pa da čujemo sada, evo ja sam rekla KFC, skraćeno od... Kentucky Fried Chicken. Kada pomislite na piletinu, kada vam se jede piletina, šta pomislite prvo? KFC. Najpoznatiji svetski lanac restorana, specijalizovan samo za pileće proizvode. Naša mreža od 11.000 restorana u celom svetu, u preko 80 zemalja, dnevno usluži 8 miliona gostiju. Znači, cela jedna Srbija dnevno jede u našim restoranima. Razlog današnjeg okupljanja svih nas novinara ovde danas je proslava godišnjice, sam dobro rekla? I proslava godišnjice rada u restoranu, a i želja da omogućimo našim dragim prijateljima iz medija da pogledaju, pomirišu i probaju te tajne začine koji se koriste za pripremu naše piletine. Nedavno je recept sa tajnim začinom prebacivan iz jednog trezora u drugi, blindiranim vozilom, i od 42. čuva se kao najstroža tajna u KFC-u, samo ga dva direktora znaju. Mi smo odlučili danas da našim dragim prijateljima iz medija omogućimo da probaju sve naše proizvode i da probaju da odgonetnu koji se začin koristi za pripremu naše pileti. I šta će se desiti ako uspe neko od nas da odgonetne? Ako neko uspe da odgonetne, tajna je otkrivena upravo u Srbiji. Milena, hvala puno i evo, ja ću se pridružiti ovde mojim kolegama novinarima da probam da možda saznamo, ja i moj kolega Daniel večeras, koja je tajna Kentucky Fried Chickena i koji su to začini u pitanju. Ćao! Ćao! Žena je.
Svašta ću ja, dragi gledaci, večeras da čujem. Ovo deva, upravo sam čula od Danijela da ide za Rusiju, a idu bez mene. A šta se dešava u Rusiji? Danijela si čula. Ja, Danijela sigurno gleda i pominje. Ja se kladim da Đurić sada gleda i ko zna šta li misli. Đuriću. Đurić misli, a znam šta misli, zamolio me za jednog njegovog prijatelja za koga verovatno isto radi neku pesmu, da bude moj gost, ali ja hoću zaista, ali nema mesta, šta ću? Evo, čekamo novi već studiju. Evo, kad si već spomenula novu pesmu, samo da se ne naljuti, Bata Zdravković, imamo, znači, radio sam u novu pesmu, zove se Broj prezime, sve promeni. Au. Eto. Pesma sve govori. Da. Dve, tri reči. Pošto gleda, gleda, on sad odmara kući. Evo, šta se dešava u toj Rusiji? Čekaj da te pitam. U Rusiji, Boki fotograf, on me vodi, tako da ja nemam ono... Naš najbolji fotograf. Naš najbolji fotograf, jeste, pa i meni je radio slike, mislim, gluposti. Naravno da je najbolji, šalim se. Znaš kakav je moj website zahvaljujući njemu? www.dona-production.com Pogledajte slike kako je radio Boki. Jeste, stvarno super Boki radi i evo baš će sad i moje sestri treba radi neke slike. Što ona priprema neki single. Tako da Boki me vodi, rekao je Belorusija, Belorusija. Jer su Ruskinje mnogo lepe. Pa ne, nećemo da te vodimo da nam upropastiš sve. Ženski vam nisu potrebne, boga mi tamo, nego dunjice. Jao, čekaj, kre, evo, sad dunjice je ti, pošto reče, radiš i kao voditelj, evo, to nisam znala, to mi je dunja večeras, i jao, nećemo ni moći da pričaju, jer imamo uključenje. Možemo malo kasnije. Pa eto, dobro. Ti to razumeš. Razumem, kao koleginica. Halo, dobro večer. Hvalite. E, sad ćemo čuti. Halo, dobro večer. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Recite nam odakle se javljate i vaši... Iz Smedereva. Ja sam Luković Neda. Neda, e, dobro večer, Neda. Pozdrav za Lepu Lukić, ako se seća, ja sam buduća grandoka. Lepo, Lepa Đorđević, Lepa Đorđević. Da, da, da. Upoznali smo se na krštenju. Sad ne mogu se setim gde je bilo, ali sećam se, bila sam s njom predela tamo. Jedan veliki poljub za nju i ako može da otpeva Zlatni sedan za mene. Evo, ja se zahvaljujem na pozdravima i, eto, verovatno bih se setila devojke kad bih je videla, ovako nije mi ništa ne znači, nemoj da mi zameriš u svakom slučaju, ali, eto, potrudit ću se da do kraja emisije otpevam makar jednu stroficu Zlatnika za tebe. U svakom slučaju, pozdrav za celo Smederevo. E, hvala puno. Sve najbolje. Da pitam voditeljku, ako ima vremena, da odrecite im tri strofe od moje pesme, koju sam pisala, pošto ja pišem pesme od prvog razreda, pa tri strofe brzo će da bude, ako nije problem. Nije problem. E, lako. Ožiljak ili rana. U hladnoj tamnoj noći plaši me pregršt sena. Sećanja moja te traže u mnoštvu praznih imena. Tako sam tužna i sama, u sobi tišina drema, ali ja te vidim svuda, čak i kad te nema. Sijat će uvek u meni, lepota naših dana, ali šta će u srcu ostati, ožiljak ili rana? Bravo. Bravo. Evo, ovo je blago bi bilo iznenada, ali svaka čast. Evo, da čuva mi po neki stih. Vuja, šta ti kažeš? Eto hita. Eto hita. E, sad ćemo mi taj tvoj da čujemo da vidimo. Nego, evo ovako, dunjice. Da li uopšte više znaš čime se baviš? Naravno, ja sam muzika. Kreni, kreni. Pa naravno, evo, radim kao voditelj na KTV televiziji. On se prikaže na SBB kablu, 60 lokalnih stanica, folk show u pitanju. Zaista gostuju sve zvezde od zabavne do narodne muzike, stvarno. Fantastična scenografija, naravno imam dve plesne škole, jedno je u Banom Brdu, jedno u Borči, pa ko želi da nauči da igra može da nas poseti. Zatim pevam, evo već sam govorila i novu godinu i mogu da se pohvalim da sam uradila taj spot. Na spot sam zaista ponosna, pesma... A na pesmu nisam. Na pesmu smo sad ishvalili, znači Damir Hamdanović i pesma Roba. Zaista radim dosta, ne žalim se, nisam od tih ljudi koji će da se žale i što više posla, ja sam tad zadovoljnija. Ali čekaj ti, koliko se ja sećam, beše neka skoro pobjednička pesma na nekom festivalu, kad je to bilo? Da, u junu je bio festival zabavne muzike Vrnička Banja, dobila sam nagradu za najbolji scenski nastup, pesma je Do kože me suci, interesantno je da baš taj tekst je pisala moja mama. Muzika je Ražman Mirko Gabi. Pozdrav za mamu! Mama, sad ne znam da li je autobiografska ili ne, ali eto sve devojke su se nekako pronašle. Jel vas gleda mama?
Pa iskreno se nadam. Mama, gledaj me. Mamice, boga mi, pesmice, boli glavu. A mi ćemo sada vidjeti šta? Mi ćemo vidjeti spot za pesmu Roba koju smo pričali malopre. I eto, moram isto da kažem da pesmu Žena na kolenima koju sam ranije pevala u vašoj emisiji je pesma koja je zaista odlično prošla i da je obradio Aziz, znači bugarski pevač. Aha, eto, već obradio je obradio moju pesmu, uradio i spot za to, tako da eto, drugi obrađuju. Kako to izgleda kad neko hoće da obradi tvoju pesmu? Šta, kako, šta dođe on kod tebe? Pa jednostavno, Bugarska ima ista autorska prava kao i Srbija. Kao i ovdje, da? Uzmi slobodno. Jel' tako? Da. Ništa je vrići, posluži, ništa. Ne, ništa, kako pa nije ni zemlja. Kako smo moju pesmu, isto. Jedva čekam. Pesmu, uzmi slobodno, isto. Jel jesu? Da, našu pesmu Virus. Koleginica, ne znam baš tačno kako se zove, znači, isto dobro, našu pesmu. Znači dobro, ti nisi zapamtio ime. Da, a u svakom slučaju hvala joj, verovatno je pesma dobra, pa... Sigurno je se dopala, da, ti mi je ukrao. Naravno. Pa dobro, šta će se, snašla se žena da ti kaže, snašla se. A jeftinije tako. Pa jef, šta će, pa malo krademo i mi Srbi, malo i on, nek drugi krade od nas. Ha. Nego, šta ćemo mi sada vidjeti? Ćemo taj pesma koju radi Damir, tako? Da, tu pesma, robu, jeste, Migaci su znači radili, radili smo na aerodromu u Kostolcu, vrlo, vrlo, stvarno se zahvaljujem ljudima koji su nam ustupili prostor, snimali smo 14 sati, zaista je bilo naporno, ali sam... Ali se isplatilo? Isplatilo se. Hoćemo mislim, očekujem da se isplati. Damire! Dulja Flash, Marisa do Damira, Dulja Flash i pesma Roba.
Boga mi svetski izgleda, Dunja, ovo svaka čast. E, hvala, svetsko da. E, bit će hit. E, sad kad ja kažem da će biti hit, ako se Dunja videla da sam ja gledala. Jeste. Ja obično nemam vremena uvek da gledam stvarno svaki spot na Miru, ali Boga mi sam se unela u fabulu radnje. Ne, uzao sam velike pare, zato ono... A Dunja mi objašnjavala o čemu se radi. Sad kaže, on tu dolazi, sad ja lutka, sve sam valjda razumela. A Boga mi i ličiš na lutkicu. E, hvala, hvala puno. Pa da, bilo je i priču u spotu, bilo je igračkih delova, zaista smo se trudili da sve bude onako vrlo lepo, ali ništa nije onako vulgarno. Pošto... Svetsko, a naše, dragi gledoci. Rastem. Eto, uvijek sam bila skromna. Uvijek je bilo skromna. To mi je srednje ime. Pa kad se druži sa mnom, kako bi drugačije? O, u vas dve, ako se orta čitate. Skromna sam, nije vrlina ni najmanje, nego lepa. Ja, krenula sam ja ovako po redu. Dođe ste do mene. Pa dođe sad i tvojih 5 minuta. Da. Ajde da se pohvalimo. U Grandu si bila kada? Koliko ima? Ima, rekao si, godinu i... Godinu i po. Možda malo jače, eto tako, ali bila sam vredna za sve to vreme. Neću sama kutila. Si se prijavila. Kako je bilo to? Se sećaš ti uopšte? Nisam imala potrebe da se prijavljam, zato što sam ja, Boga mi, više od 10 godina, znači u ovom poslu. Mm-hmm. Tako da nisam ušla u celu tu priču kao amater, već kao oformljen pevač. I tako da, eto, uvek se pojavljam kad imam nešto novo da kažem, ovog puta imam. E, a to novo? A to novo, eto, posle jako uspešne saradnje sa Grand produkcijom i sa prošlim CD-om, došlo je vreme da na svetlost dana izađe i drugi CD. Ja sam ovim putem, ovog puta malo obrnutim redom krenula, pre zvaničnih Grandovih emisija, ja sam to rešila da promovišem putem jednog singla. Za 2-3 dana će biti gotov izmontirani spot za isti taj singl. Da pomenem, eto, muzičke saradnike, jer su svakako to zaslužili. Marina Tucaković, Romario, Marko Kon i Aleksandar Kobac, Sonja Mitrović-Hani, sad koga ćemo još da... Sve Bane jake, Opačić. Jaka imena, Boga. Da, u principu baš i ovako visoko... U njih ne sumnjam. Visoko budžetni CD i ovako baš kvalitetni saradnici. Ja se trudim da svoj deo posla iznese maksimalno profesionalno i nadamo se da će se to publici dopasti. A hoće li biti neki spot u najavi? Da, rekla sam već, za 2-3 dana je, to je gotov i evo, obećavam. Kod mene. Da, molite, naravno. Samo Dono Show prikazuje. Pa otkriću ti tajnu da je uopšte ovaj singl premijerno večeras će biti izveden kod tebe. Jel čujete, dragi gledoci? Jao, lepa. Hoćemo mi sad na nogi Jelgana pa da mi čujemo tu pesmu. Jer ja sam te hvalila kako mnogo lepo pevaš, ali ajde, do gledoci pa, ne dobro, čuju. U principu praktikujem i uvek više volim da pevam uživo, ali što se mora nije teško, naravno, zbog čega smo ulagali tolika sredstva i trud ako ne čujemo i neki playback. Naravno. Hajmo da čujemo taj playback pa prosudite sami da li je to dobro. Ajde, mi na noge samo bubicu. Ne smemo ti damo bubicu. Šta spušćaj ćemo? Bubicu. Spušćaj bubicu, manjak bubica imamo. Da čujemo mi i ja nahvali lepo, a Boga mi sad će gledaoci imati prilike i da čuju, a Boga mi da vide lepo, imaće šta gledaoci da vide. Lepa nam je lepa. Sve to trajalo mnogo duže.
umeće rada dokazano višegodišnjim iskustvom kroz šminkanja za sve prilike, za venčanja, mature, za maskembale, bukove, za televiziju, revije, muzičke spotove. Make-up studio Jelene Đorđević, Dušanova 4x2, showroom i obuka za kriolan, profesionalna šminka za film, pozorište, televiziju, video, foto i specijalne efekte. Hello, Jelena! Zapamtite nas. Boga mi lepa svaka čast. A kako sam rekla na početku, lepo nam je, vrlo lepa, tako da gledalci večeras imaju šta i da čuju, a boga mi i da vide. Hvala puno. Jel dobijaš komplimente kad je onako telo u pitanju? Ne smijem da kažem. Samo ću da te pogledam, neću ništa. Ne smijem ništa ti kažem. Ne. Ja već znam, odgovora verujem i da gledalci. Romari. Evo da pozdravimo Acu Perišića. Evo, pozdravljamo. Puno. Damir sve zna. Da. Koga ja da pozdravim? Svako nekog pozdravlja, mislim samo ja nemam koga. Ja ću Ivicu. Neko tebi drago. Ja pa evo Ivica iza Donisa, pa kako. Ne, Dona ću ovaj da pozdravi Pepsi. Jao što te voli. A sećaš se da si mi napravio jedan put reklamicu za Pepsi pre 2 godine? Kako beše ono, da se sećaš? Opet nešto, kako beše? E sad. Aj sad, bilo je nešto by Damir Handanović. Kako je rekao na početku, jel radiš još uvek reklame? Ne. Ne. Pa nije. Boga mi za mene će uraditi. Samo kad bude novi studio gotov. A ne, uradit će ti pre. U svakoj priči ima izuzetaka, da. Ne vidim kako će ti izgledati prošlo studio. Nego Ivice. Ivica, evo ja moram da otkrijem gledalcima da se Ivica, kako ja mislim, novembar, decembar, tako će gostovati u mom rodnom gradu, koje stalno ponavljam. U našem rodnom gradu. U našem rodnom gradu, naravno to je Požarevac. Bože, svetski grad, ne bi bili mi odatle. Šta se dešava u Požarevcu i gde u stvari gostujete? Pa da, svakoga vikenda smo u Pegazu, petak, subota, do nove godine, nažalost, i novu godinu smo tu trebali, ali smo malo poranili sa pogađanjem nove godine, tako da smo novu godinu na drugom mjestu, još ne bih rekao gde. Nećeš nam reći gde, nećeš da nam oskriješ, tajno. Blizu je. Ne bi to da kažem, nego eto tako, ne hvalimo se na što mnogo sad da radimo, šta ja znam, ali radimo pomalo, ima za život i šta bih još rekao, da završimo tu pesmu. Jel smijem da te pitam ono što sam htjela još u pred 2-3 emisije? Zašta želi? Može. A samo sam bila najavila, sećaš se pred 2 emisije, za one batine što moj slatki Ivica dobija, što li si ih dobio, kuku, lele, reci nam ako smeš. Pa... Ovo ćemo reći, znaš zašto Ivice? Zato što hoću da apelujem na vlasnike mnogih lokala i uopšte na pojedince. Evo, pitaću vas posle sve kako se vi do sada prolazili, kako i dalje prolazite sa vlasnicima lokala i uopšte sa nekim ljudima gde odlazite da svirate. Ovo je bilo u stvari svadba u pitanju, šta je bilo? Pa da, to je bila svadba u Velikoj Plani. I mi smo normalno odradili svadbu, ja stvarno ne pamtim, od 12 godina sam svaki vikend u tim krugovima, znači ja mislim za 12 godina ako sam imao 2 vikenda slobodna, znači stvarno sam radio od kad znam za sebe i ne pamtim kad nisam radio i nisu mi se dešavale takve stvari, ali desilo se tu, dva drugara od tog mladoženja su se napili mnogo i mi smo već završili veselje i oni su valjda ljudi prezubili toliko da su bili mladoženju i ja sam tu pakovao kablove na kraju svirke, bio krenut leđima, nisam ni gledao šta se dešava. Pa eto, dobio sam udarac u glavu, malo potres mozga, ali tako, da. Bio sam 5 dana u Ćupri u bolnici, naravno to niko ne bi ni znao, ali sutra dan je već osvanulo i u večernjim novostima i na televizijama je bilo zahvaljujući našem velikom drugaru Miljanu. I tako, u stvari ne žalim se, život ide dalje, desilo se, svako može da se desi u bilo kojem poslu, da dobije udarac i šamar i na ulici svud, tako, desilo se, šta je tu, idemo dalje i...
kakav smo mi to narod. Čak i da pitam ovako, evo, sve ću sada da vas pitam. Pa, to će... Lepo je se tebi desilo nešto slično do sada? Ili pa tako, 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 da, nešto slično baš tome, hvala Gospodu Bogu, ne. Ali neprijatnosti svakako ima, u svakom slučaju pogotovo za osobu kao što sam ja u principu generalno tezgaroš, znači svadbarac i u principu nešto što najčešće radim su ta narodna veselja, svadbe, krštenja, ne znam. I sad ćemo da pokažemo to zajedno. Čuće u narod, ali ispoštuju ovaj, uglavnom, ono što se dogovorite, na primjer, ako se dogovorite za neku određenu sumu novca, ali ispoštuju uglavnom ili vole da prave probleme, da kažu, iskreno sa, ja kažem, ja imam jako pozitivno iskustvo za vreme desetogodišnjeg rada sa vlasnicima diskoteki, folkoteki i domaćina uopšte tih veselja. Nisam imala problem sa te strane. Međutim, desi se ponekad, eto, na veselju da, kao što je kolega Ivica rekao, da neko malo izgubi kontrolu, pogotovo se to recimo često dešava na ispraćajima, gde je puno omladine, gde je puno momaka, gde se recimo alkohol konzumira u neograničenim količinama. I ja bih stvarno jako, jako voljela da se jednom realizuje jedan zakon koji će recimo biti sproveden na tim veseljima gdje će se recimo veselje održavati do dva i ni minut preko. Jer sve preko dva sata je suvišno i nepotrebno. I obično se posle dva i dešavaju. Nisu se meni dešavale neke neprijatnosti generalno, ali padne recimo ružan komentar, padne ružan pogled. Dovoljno i ružan pogled da pokvari atmosferu nekad. Boga mi je lepa, bez bodyguarda ne idi. Pa ajde, jedino da otvorimo neki konkurs, nabildovani momci. Poznavaoci borilačkih veština, dobrodošli ste u moj klan. Boga mi je, mi kako smo krenuli ovdje naš televiziji, imat ćemo uskoro i naše bodyguardove. Dunja, se tebi desilo nešto slično? Ne, hvala Bogu, ja stvarno, dobro, ja ne mogu da se pohvalim, ja baš ne pa mnogo. Ja uglavnom sam po diskotekama i tako, ali nema veze, imam toliko štiklice lepe. Trenirala sam karate, verujem da bi taj drugi verovatno završio onako malo. Trener sam inače fitnessa, u kondici, tako da, eto, već i napred ih, ne, nikad nisam, mene stvarno ljudi mnogo... Upozori ih, molim te, budi još sada. Ja sam se upozorila na vrijeme, za posljedice ne odgovaram. Inače, stvarno, sva sreća nisam imala i mene daista ljudi baš pozitivne sam ličnost, uvijek na Bini imam, znači, dve igračice, klavijaturistu, zaista imamo super atmosferu na nastupima, mada u principu ni nema to, ipak je to Bina, odvojeno je od ljudi, tako da nemam, zaista nikad nisam imala nikako loše iskustvo. Na svu sreću. I stvar, jedino interesantno iskustvo, bila sam u Švajcarskoj, bili su neki momci koji su onako baš nabildovani, onako su smrštili, mene to mnogo nerviralo, ja sam njima rekla, hajmo da se dogovorimo ovako, ja ću da uradim sve što vi možete, a vi ćete da uradite sve što ja mu, kaže važi, ako ja izgubim opglede, to je baš bilo u diskoteci, kaže važi. I oni krenuli sklekove, evo pošto sam trener, ja snima sklekove u redu, sad vi što možete, što ja. Ja stavim nogu ovdje ovako gore i sklek, znači na ruci gdje mi je noga u špagi ovako. I samo su rekli svaka čast, kraljice, oklada je bila, znači da budu u prvom redu i da posle svake pesme moraju da skandiraju 5 minuta, znači da ne. Eto, ja stvarno nisam. Ali si ih sredila, Dunja, Boga mi svaka ti čast. Ne samo me džabe Rambo. Morat ću ja kod tebe par časova što stiču te španje. Par časova kod Dunja, nikakav problem. Dunja, vala, svaka ti čast. A ti, Gorane, je li bilo nekih neprijatnosti do sada? Znaš kako, pazite, pošto sam ja 4 godine proveo u Italiji. Tamo sam svirao dosta u jednoj planinskoj kući na 2500 metara. Gde u Italiji? U principu sa... Koji deo Italije? Severna Italija. Ili Alto Adige, Südtirol, tako zove na nemačkom. Svirao sam tamo dosta dugo i u principu nikad nisam imao nikakvih incidenata. Vjerojatno zbog drugačijeg mentaliteta, jer tamo ljudi vole muziku i slušaju muziku zbog muzike, a ovdje slušaju muziku da bi bili u trendu. Ono što je u trendu, to se sluša, džuska, u stvari najbitnije se napiješ i da eto nekog udariš. I da središ nekog onako. A tamo ljudi vole muziku. Jednostavno, vjerojatno zato što imaju mnogo veće ponude nego mi. A ovdje nisi imao nikakvih neprijatnosti? Pa uglavnom nisam, zato što... Vidim da me nešto čudno gledaš. Slobodno reci. Dulja će posle da te brani. Do sada nisam, ne znam. Ali evo Dulja će sigurno. Do sada nisam imao nikakvih iskustva. Mislim, baš tako nekih tabačkih iskustva nisam imao, ne.
To zato što ti tako nasmijem, pa se samo smeškaš. A jeste, zavisno da je postavljeno. Ivica mi se nešto slabo smeška, pa zato i dobija. Ma nije Ivica kriv, jel? Nije Ivica kriv, nego taj sedeć. Ivica je samo pakovo kablove, pa ga dokačeš rodno sa kablom po glavu. To svakom od nas moglo se desiti, mislim, to je stvarno nesreća. Bogu mi sam ja čula da ovaj od mnogih gosti u mojih ranije, da se mnogo toga dešavalo čugnog kod Mirjane. Viš kako je dobar Pepsi, evo i reklamiraj mi malo Pepsi. Sve što Penny je dobro. Pepsi, Penny, znači pite Pepsi. Dok gosti ne pere, bit će dobro. Ako mi budu za penjeni gosti, kako onda ćemo svi da penjeni. Odličan je u Pepsi. Ne, odličan je Pepsi. Pazi, meni Pepsi bolje kao kola. Eta, vidiš. Bolje od kola. Kako je to meni iz reklame? Mirjana. Neprijatnost. Je bilo? Nije, hvala Bogu. Uglavnom radim sa rođenim bratom. Stariji. Aha, pa on tebe ima ko da čuva, lako je tebe. Ima, ali moraš da znaš kako da se ponašaš. Da, bilo je trenutka gde su se ljudi napili, ali moraš da znaš kako da se izvadiš iz te atmosfere ako je neprijatno. Ali tamo uglavnom radimo po salama, radimo koncerte, nastupe, svadbe, krštenja i tako da hvala Bogu do sada nisam. Dobro, tamo su mirni u Americi. Pa ne znam da su baš mirni, ali kad se popije da su naši. Ista priča. Naši, ali američki zakon. Pa čik, nek smeju. Da, da. Neko čuveni ustav onaj. Ma sve ja već znam. Ali dobro, Mirjana zna sigurno mnogo više od mene, s obzirom tamo, koliko znači, 19 godina si. Da, 19 godina, dugo. Ali eto, nisam imala i tako doduše imam sreću da radim sa bratom i osjećam se sigurnije, moram da priznam. Ali čovjek mora da znati kad čovjek popije, kako se njegu, meru. Meru, tako da... Kako da se kontroliše? Kako kontroliše ti publiku? Da, ali bilo je trenutka da se možda ljudi će se zamalo i pobiju i to je da sam nekako uhvatila sebe da smirim, nekako da li pevanjem sam možda i upala, to je da se tu smiri situacija, niko nije... Ali tako mislim, zavisi. A mi se dešavalo te neko povuče za ruku i tako? Mislim, dešava se, ali ja znam kako da ga na lep način... Da vratite u kisudu, jel? Da ne pipa dalje? Da. Stoji tu, nemoj bliže, da, i tu je osmeh i... A dobro, muškarci. E, da li ja to imam neko uključenje, izgleda da imam, pa onda naravno da čujem Damira. Halo, dobro veče. Halo. Dobro veče. Dobro veče. Restiram, odakle se javljate i vaše ime? Ivan ovde iz Zaklopače. Ivan, recite nam Ivane, sad imate neko pitanje ili neke pozdrave, neku želju. Puno pozdrava za sve tvoje goste. Odlični su gosti. Hvala. Iz ponedeljka u ponedeljak sve bolji i bolji, samo tako nastavi. A prvenstveno, najveći pozdrav za Mirjanu Negovanović i za Lepu Đorđević. Hvala puno. Hvala puno. Odlične su pesme što se tiče Mirjane. Stvarno, znači, svih 10 pesama su hitovi. Iako baš sve nisu ono prošle, što se kaže, stvarno samo tako neka nastavi. Super, super je. Hvala puno, hvala puno. Onda za Lepu... Takođe, ova nova pesma već je postala veliki hit, čini mi se na radio Pinku, Nauči je da plače. Jeste. Hvala puno. Odlično je, pratim tvoju karijeru još od pesme Bilo čija. Oh, boga mi, pa vi baš podugo pratite moju karijeru. Jeste, stvarno, znači sve pesme, znači još ono da si bila u PGP u RTS-u, pa do Granda i samo tako nastavi, super, super su ti pesme. Hvala, puno mi znače pozitivni komentari i hvala vam puno. Evo i mi se zahvaljujemo. Hvala puno. Sve sami komplimenti večeras. Ona... Nego Damire, da čujem tvoje neko iskustvo, bilo loše, bilo loše. Pa nije, hvala Bogu, ono ja sam sa svima okej. Plaćanje ide preko menadžera Neše i ja, Nešo kralju. Tako da, ne, stvarno, sad sam i svake nedelje sam u Ljubljani. Jel sam da te prekinem? Da. Imamo još jedno uključenje. Naravno. Nemoj da zaboraviš. Ajde. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče, Sandra ovde. Sandra? Da. Recite nam, Sandra, dakle se javljate? Iz Kraljeva. Iz Kraljeva. Pozdrav za sve ljude u Kraljevu. Hvala. Recite nam sada, imate li neku želju, neki pozdrav, neko pitanje? Pa, htjela bih samo da pozdravim Ivicu i da želim puno uspeha, dosta hitova i samo tako nek nastave. Hvala. Ivica je on iz band. Da. Najbolji su, ništa su naši, da su najbolji. Pa jeste, najbolji su, svi iz Kraljeva su dobri. Pogotovo on. Evo i Mirjana, koleginica. Puno pozdrava. Tim smo svi. Hvala vam puno. Ja nisam znala da je Mirjana iz Kraljeva. Ja sam rođena u Beogradu, ali tata je iz Kraljeva. A tata je iz Kraljeva, tako. Tata je, kad su se mama i tata uzeli, tata je došao u Beograd da živi, pošto je mama iz Beograda, pošto je imao tu posla i tako da, ali ovde sam, u Beogradu sam rođena. Hvala
A, dobro. Pa još kako ja sve saznam u toku emisije. Nego, Damire. Pa eto. Stigli smo do Ljubljane. Ljubljana je divna. Molim? Rekao, stigli smo do Ljubljane. Da, stigli smo, evo, 5 sati. 5 sati već četiri. Da. Ako Damir vozi, onda 4. Ovaj... A te kad bi ja vozila, ne bi stigli dalje do ovog studija ovdje porodi. Ne, ovaj, što se tiče, stvarno, svaki vikend sam tamo. Super atmosfera, super ovaj, ljudi u teatro klubu. Tako da, ovaj, nikad ništa, ja stvarno nisam imao. Stvarno ništa ovo? Ne, sa svima sam super, kralju, ekstra. A tebe ne smije da napadno vidi tu mišiće, čovek. Pa ne, pre sam ono kao trenirao, ali studio me uništio. Ne, sad, da, evo sad je malo sauna i kad imam vremena i malo trčim na traci, to je to. Dovoljno. Ha, šta bi ti više? Ali pa vidi se Damira da si umoran. Si radio negde noći? Gde si bio? Vidite se došao po očima. Došao sam u oko 2 iz Ljubljane i onda sam preko dana, da, danas sam radio aranžman Danilu Đuriću koji kaže brate požuri. Kao, ajde više. I onda sam išao do drugog studija do Peđe da uzmem neki modul, pa sam se vratio. Znači, baš sam ono poludao danas sedam i kao ajde se vidim sa Dunjom. Kao, Dunja, idem na Kopernikus, rekao, ajde, super, vidjet ćemo se na Kopernikusu, pa idem da spavam. I onda ste mi uvukli u emisiju i eto. Ako si misli da možeš, šta? Nisam iskoristio priliku, sam gledam da pozdravim Nikolu, inače velikog menadžera i mog velikog prijatelja, tvog saradnika. Nikolu Petričića, pa Bože, tamo posla. Nismo se dugo videli i evo, baš čujem sad neke novosti na njegovom poslovnom... Dobro ćemo posle neke poklončiće. Nemoj da odeš. Neću. Dobijem poklon, Nikola. Dobit će, Nikola kaže dobit ćeš. Nego, hoćemo mi sada, evo šta ćemo, hoćemo prvo Ivicu, duet, Ivice Božova, Lepa i Ivica zajedno neku pesmicu. Jeste se dogovorili koju? Ajmo malo, uživo. Jesmo, uživo ću. Evo, gledajte, mogu svašta dogovorili. Evo, pozvali. A ja sve hoću da čujem. Mi krećemo sa Žurkom od večeras. U petak nastavljamo u Pegazu Požarecu, tako da izvolite. Se pozvore i ja. Naravno, pa svi skupa. Svi skupa. A gledalci evo mogu da iskoriste pa da odvrnu do svoje predanike do kraja i da uživu jer sam ja rešila da do kraja, evo ne znam još koliko imamo, imamo još dosta vremena, a i nemamo, boga mi, nekih pola sata, da čujemo mnogo pesmica uživu. Pa ko preživi, neka priča. Ajmo, Ivica i Lepa, a posle Damire, lagano se pripremaj, nema veze što si umoran, mene to ne interesuje, mora da se peva. Samo uživo, dragi gledalci, večeras. Naživo i uživo. Koliko sam puta umro, a ti me oživjela. Koliki sam pijanac bio, a ti me otreznila. Kakve su vatre gorjele, a ti gasila. Na kapom sam bio dnu, a ti si me spasila, sila. Na kakvom sam bio dnu, a ti si me spasila, sila. Posle tebe je ostala duša, ko lako pustinja. Posle tebe mi ljubav dođe, kao milostinja. Ima noći kada tugu toči mesto vi. Dani
vidiš u Jorgova. Dozvolite da vozovi savremene tehnologije tek tako prolaze pored vas. Napravite pravi izbor. Sa Copernicus kablovskom televizijom ćete uvek znati na čemu ste. Najsavremenija oprema, digitalna stanica, optički vodovi, sve potrebne licence za projektovanje i izvođenje radova u kablooperaterstvu, najatraktivniji strani i domaći kanali, internet, IP telefonija, protivprovalna zaštita, interaktivna televizija. Copernicus kablovska televizija. Nikom. Pozdrav iz prirode. Šta bih hteo šećeru? Audicija za još jednu pevačicu u grupi Luna. 12. novembar, sreda, Beograd, Klub Teatra, 13. novembar, četvrtak, Novi Sad, TV Jesenje, 17. novembar, ponedeljak, Subotica, M Klub, 18. novembar, utorak, Zrenjanin, Restoran, Europa, Catering, 19. novembar, sreda, Kruševac, TV Plus, 20. novembar, četvrtak, Užice, Klub 208, 24. novembar, ponedeljak, Požarevac, Sad, 25. novembar, utorak, Čačak, Restoran, Loto, Stadion, Novi Krborac, 26. novembar, sreda, Kragujevac, Kazino Klub, 27. novembar, četvrtak, Šabac, Pozorište, Mala Scena, 30. novembar, Nedelj, Leskovac, JP, TV, Leskovac, 1. decembar, ponedeljak, Niš, Kubo, Klub. Sve audicije počinju u 15 časova, 7 Niša, u 13 časova. Ovo je bio duet Ivica i Lepa, a ovo će sada biti Damir Handanović, ali prvo moram da ga pitam, ko ti je uzor među kolegama? Imaš nekog uzora? Ili ko ti je bio, ajde, tatu, na primjer? Paška, Handanovića. Eto, zaboravili smo Boga mi na tatu. Imam, čeka Šabana. Pa mislim, uče Ivano, Safet Isović, volim njega da slušam. To je to. A šta ćemo čuti sada? Haris, pusti me. A on je uzor? Pa mislim, ne znam, ne znam. Njegove pesme ti čuči. Pa volim. Mere bita i ne mora. Mora bita i ne mora, znaš. Pjevaj ba. Ajde, pjevaj ba da čujemo mi. Kako, Haris, kako je čekaj, Haris? Nemoj me pitaš kako je, pozdravi babe, idi kući. Ajmo mi, Damir, na noge lagane. Ja te hvala, pa sad da čuj mali gledalci zašto te ja toliko hvalim sve vreme. Uživo, dragi gledalci, uživo. Moran, ali dobro. Pozdrav za Adonis. Od tebe noći paraju zore, zbog tebe laže san. Istinu kriju te oči tvoje, pusti me, sad je kraj. Pusti me, odlazim, kasno je, kasno za bolje dane. Sama kad ostaneš, vidjećeš kako je, kako je bez mene. Sama kad ostaneš, vidjećeš kako je, kako je bez mene. Ajmo!
ti usne ljubiše lažno, zašto li, Bože moj? Ništa mi nije bilo važno, a bio sam samo tvoj. Pusti me, pusti me, odlazim, kasno je, kasno za bolje dane. Sama kad ostaneš, vidjet ćeš kako je, kako je bez mene. Sama kad ostaneš, vidjet ćeš kako je, kako je bez mene. Bravo, Donis! Bayou Badou, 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 Bayou Badou. Zapamtite nas. Evo, znaju moji gledalci da ja stalno kukam kako nemam dovoljno vremena i opet nemam dovoljno vremena i ja bi dalje da pričam, ali ne mogu da pričam kad treba da se čuje pesma. Mirjana, šta ćemo sada čuti? Devojački san. Šta je devojčki sam? To je dobro pitanje. Slušat ćete pesmu. Ko je radio pesmicu? Bora Dugić je pisao tekst i kompoziciju. Brat moj je uradio aranžman. A i sa tom pesmom sam dobila prvu nagradu za interpretaciju na festivalu Moravski biseri. I to je jedina pesma. Aha, ili je to bio prvi? Prvi festival. Prvi, jel? A drugi je bio u Banja Luci, što sam osvojila otkriće godine iz dijaspore za pesmu Otrove. Ali prvi festival je... Ne, hvali se slavano. Ali prvi festival je bio Moravski biseri. Moravski biseri. I to je jedina pesma na albumu što je ovako u etnom fazonu. Ovo drugi su, ako, mislim, novo komponovane pesme, ali... A sjećaš li si ti svog prvog nastupa i da li si imala tremu? Pa kako da ne? Ili je? Pa normalno. Ali ovaj neki put sam, toliko sam bila zauzeta da nisam imala vremena za tremu. Što je bolje. Da. Ni sad niko nema vremena za tremu. Nego ajmo mi da čujemo pesmicu... Devojački san. Devojački san, da čujem ja o čemu se radi. Ne znam, jedan Nikola Petričić tamo nešto pokazuje. Ajmo mi, Mirjana, samo bubicu nam ostavi. Bubica. Ajde, Gorane, pa kolega, pa pomoli. Da skidam bubice. Pa kaj ja... Ja sam prosim skidanju bubice. De, Damire, mrdnite malo, jao, pa muškarca. Budi dobar. Ovo sad moraš sama da urodiš, da ga zvučiš. E, sad, ne znam ni kako su stavili. Ja sam ga otkučio, sad baš da se zaučim. Nisam mali mrav. Pozite, devojci. Da sam mali mrav, ali... Ajmo mi da čujemo devojački san, boga mi. Ja znam koji je moj, ja ne znam sad. Da ga do
trebate stalno da uplaćujete novo vreme. Dovoljno je samo da se konektujete na broj 042-210-200, username COP, password COP i imate neograničen pristup internetu. Plaćate na kraju meseca uz telefonski račun. Novi broj, sretan broj 042-210-200, username COP, password COP. Bravo za Mirjanu. Sve sam vas ubrzala ovde, sada 200 na sat. Pa šta ću kada imamo dovoljno vremena? Evo, moram tebe da pitam, Gorane, ko je tebi uzor među kolegama? Uzor među kolegama? Pa evo, stvarno, Toša Proeski je bio stvarno neprekosnoven. To je stvarno veliki gubitak za ovu zemlju što je takav jedan čovek otišao. Samo se pomeri malo. Definitivno, ja prosto nisam mogao da verujem. Rekao, mislim da je stvarno neko biro najboljih za Bruga. Baš tako. Tako da, eto, on mi je bio od naših, mi je stvarno bio uzor. Jesi pevao njegove pesmice? Kako da ne. Evo i sad ja moram da kažem gledalcima, tražili smo, pošto se dogovaramo naravno za kraj, da svi opevamo po neku strofu, neki stih, nekog postog pevača, pa da će biti Toša, vidjet ćemo. A šta ćemo sada čuti? Sad ćemo čuti poslednju pesmu koja je izašla iz studija Do Re Mi. To je inače moj studio u kome radim. Zove se Budalo, ja volim te. E, to je ono što smo na početku najavili. Bravo. Pesma opisuje inače situaciju koja će nam vrlo brzo doći u Srbiju, a to je svi radimo, nikad nas nema i nema vremena za ljubav. Što je ipak veliki problem jer je ljubav najvažnija stvar u životu i tako bi trebalo da bude. I tako nas pokreće, bravo, bravo. I zato pesma i govori u tom silnom pravdanju da ne ide, budalo, ja te volim i shvati to. Koliko pati ovaj moj drug Božović, te što vidiš? Kao patika. Patimo. Sad koliko patika ćemo da vidimo. Ajmo mi Božoviću na noge lagare, ajde. Moram da vas ubrzam šta da radim kad imamo još samo par minuta pa da čujemo mi tu pesmicu. Izvolite. Mikrofon, pa ništa bez mikrofona. Znaš da smijem na teža tako? Kako da namestim ja ovu bubicu? Ja da vam pomogu, samo da mi evo čujemo Gorančeta. Nisam tu nikada, takav život ubija. A lady, ti si mi sve, ja stvarno ne znam dušo šta ti je. Ne mogu, ne mogu, ne mogu, ne mogu kad nisi tu. I hoću da ti dam sve što osjećam, budi tu. Pusti sve! Sve, dušo za ljubav, vreme je. Budi moja, nikad loše je. I seti se, i seti se svega što nekad bilo je. I iđi, ja znaj, budalo, ja volim te. Kažeš da hoćeš dalje sad, verujem dušo da si umorna. Al negdi, jer ti si mi sve, ja stvarno ne umem drugačije. Ne mogu, ne mogu, ne mogu, ne mogu kad nisi tu. I hoću da ti dam sve što osjećam, budi tu. Pusti sve, pusti sve, dušo za ljubav, vreme je. Budi moja, nikad loše je. I seti se, i seti se svega što nekad bilo je. I iđi, ja znaj, budalo, ja volim te. Svega što nekad bilo je. I iđi, ja znaj,
Baju badu, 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 baju badu. Bayou Badou, Bayou Badou, Bayou Badou, Bayou Badou. Запомните нас. A sada, dragi gledalci, Dunja Flash i moja omiljena pesma Do kože me svuci. Ajmo, Dunja. Ko će koga da svuče večeras, nes? Budi mi veran ko pas, noć je za... Do kože me svuci, pogledom do tuci, muški me navedi na gre. Telo uz telo, postaje nam vrelo, ne bih da doživim opet. Do kože me svuci, pogledom do tuci, muški me navedi na grev. Telo uz telo, postaje nam vrelo, ne bih da doživim opet. Koled me topi, to dna me popi, budi mi veran ko pas. Ma pusti priče, na druge liče, jer ova noć je za nas. Just ne budi snob. Ne trebate stalno da uplaćujete novo vreme. Dovoljno je samo da se konektujete na broj 042-210-200 username COP, password COP i imate neograničen pristup internetu. Plaćate na kraju meseca uz telefonski račun. Novi broj, sretan broj 042-210-200 username COP, password COP. A
sad pokloni Nikola Petričić, naš producent i pokloni za, naš Deda Mraz, nije još nova godina, ali Boga mi i nama je uvek. Sad pokloni kad sam ja rekla da kože me svuci, ima čovek done. Da, jel, dono ti da robicu da se uvuče. Što volim da sam došla, Ne znam ja šta trenutno imam. Odlično. Hvala. Hvala. Vidite vi kakvi smo mi domaći. Ti su dobili? To je. O, vidi ima i album. Mazni Nikola mikrofon. Ja sam mazan mikrofon. Ajde, Pepsi. Prvo da se naravno zakonu da došli u emisiju i moj običaj da otprilike u ovo vreme ispriča neki dobar vic. A ja bih prvo sve vas da pitam, da li ste kad ste bili mali, da li smo pričali neke bajkice? Recimo, koja je vaša omiljena bajkica bila? Ono kada su spavljuje baka, deka, mama, tata. Se sećate možda koja je to bila ovako omiljena? Crvenka pa. Uspavana lepotica. Uspavana lepotica. Ivice. Štrumpo. Tebi je verovatno Marica s nama bila. Tri prasete. Ivica sama, tri prasete. Bravo, Peperi. Evo, ja ću vam ispričati produženi vic. Tiče se bajke, a bajka je Snežana je imala 7 patuljaka, to verovatno znate taj mistični broj. Manje više. E sad, u toku je ta neka DNK ekspertiza i čak se misli da su svi ti likovi iz bajke, kad su u pitanju žene, bile plavuše. Zamislite sad, to je toliko daleko otišlo. Sad zamislite Snežana sa 7 patuljaka, to je u toj kući, to se sve dešava. Rešila Snežana, normalno se kupa, ona se kupala češće, normalno nije samo jednu nedeljnu, i reši ona da se okupa i najavi to normalno svojim patuljcima. Uđe ono u kuponicu, pošto su oni onako bili mali, oni se popnu jedan drugom onako na leđe i sad onaj što je bio gore, komentariše ovima dole. Zamišljaš? I sad su oni... Ne, ti si dole, ja sam gore. I sad ovaj gore govori, kaže šta radi, pitaju dozdo, šta radi, on kaže... Kaže, skida se, kaže, pitao ovaj dole, šta radi? Pa kaže, ulazi u kad. Kaže, šta sad radi? Kaže, seda u penu. Kaže, šta sad radi? Pa kaže, diže se ovaj dole, i meni. A trik je to je to. E, Nikola, mogu biti meni uvek da smeša. Kad ne bi pomenuo plavušu, jao, pa ne bi bio Nikola Petričić. Nego! To je baš zanimljiva tema. Pa vrlo, ali uvek... Zašto baš plavušu izabrano da budu plavuši? Pa ne znam, baš ti ja pitam. Šta misliš? Aj, smeš, ako ti kaže... Razmišljaj pre tome prespavanje. U emisiji. Nego, ajmo, vi evo još samo par minuta imamo do kraja. Naravno, da kažem gledacima, za sam kraj, svi ćemo otpevati po neku strofu, ja ću do duše igrati. Dunja će me naučiti. A, Lepa, šta ćemo sad očuti? Uživo neku pesmicu, može? Pa, hajde, pokušat ćemo jedan veliki muzički izazov. U principu, pesma Dobro jutro, Lepi moje, to je jedne naše velike primadone, folk primadone Ane Bekut. Ajde, da vidimo kako to zvuči u mom izbačaju. Boga mi, samo bubica malo, tako. Naživo. Naživo, što bi rekli, da. Stvarno, da li se niko neka pitao za to što plavuši izazov? Mislio si za noć jednu, nestaće svi dani dugi, da ćeš sutra kad osvaneš biti neko drugi. Mislio si da će ona koju si te noći sreo biti bolja prema tebi, promeniti život ceo. Shvatio si, ali kasno, sve je bilo samo varka, da od sreće pa do tuge linija je tanka. Dobro jutro, lepi moj, da li tražiš me u njoj, kada oči otvoriš, čije ime govoriš. Dobro jutro, budi se, veliko ja ljubice, navike ti poznajem, znam da ti nedostaje. Mislio si za noć jednu, nestaće svi dani dugi, da ćeš sutra kad osvane piti neko drugi. Mislio si da će ona koju si te noći sreo biti bolja prema tebi, promeniti život ceo. Shvatio si, ali kasno, sve je bilo samo varka, da od sreće pa do tuge linija je tanka. Dobro jutro, lepi moj, još tražiš me u njoj, kada oči otvoriš,
čije ime govoriš? Dobro jutro, budi se, da li koja ljubi se? Navike ti poznajem, znam da ti nedostaje. Dobro jutro, lepi moj, da li još tražiš me u njoj? Kada oči otvoriš, čije ime govoriš? Dobro jutro, budi se, da li koja ljubi se? Navike ti poznajem, znam da ti nedostaje. Nikom. Pozdrav iz prirode. E, evo, dragi gledaoci, dođi smo mi do samog kraja. Ja naravno da se pre svega zahvalim mojim gostima. Damire, šta to radiš? Pa snimamo te, Damire, šta pričaš tamo sa Petričićem? A, sa Nikolom se dogovaram, dogovaram se nešto. U vezi čega? U vezi moje glave, pesmu, pa ja znam, ti već ti misliš na za narodnu pesmicu. Sad ćemo čuti, naravno. Ne, da ti radimo pesmu. A meni? Da. Opa, to Nikola naravno. Nikola već pregovara. Već smo dogovorili sve detalje. Sve ste se izdogovorili. Biće kao iz bajke. Kao iz bajke. Ma ne, sumnjam uopće. Snažana i sedam patina. Mirjana, puno ti hvala. Prvi put si bila naš gost, nadam se ćeš doći ponovo. Pozdravi nam Amerikance. Kada se vraćaš, vidiš uskoro ili? Tek krajem se decembra, idem tamo, vraćam se za novu godinu, još imam pregovore, ali za srpsku novu godinu smo u Sacramento, California. Ha, ni manje, ni više. Welcome to the Hotel California. Thank you. E, Gorane, jeste da, eto, sad ti stavio kesu između nas. Među nas. Pa sve vreme, ja ne znam šta je ovo, i kecelja stoji. Ali je to kesa Pepsi. Zato što je Pepsi ili Kersa, onda će ti oprostiti, opržati se sve. Čućemo sad šta ćeš napraviti za kraj i nadam se ćeš nam biti ponovo gost, sad kad se napravi naš novi studij. Hoću naravno u svakom slučaju. Dobro. Dunja! Sad sam seksi jer pijem Pepsi. Si uvek seksi! Šalim se. Kad piješ Pepsi i kad ne piješ Pepsi, ti si Dunja je uvek seksi. Hvala, eto ništa, da se zahvalim na gostovanju, da kažem da ću za novu godinu biti u Ženevi, u Iverdonu, u klub Z. Svi koji hoće neka dođu tamo, super će se preovesti. Da kažem da još jednom, ako hoćete dođite na Banovo Brdo, znači osnovna škola Filip Hljajić ili u Boči Prelivačka ulica. U top formu, naravno, ako vam se sviđa moj novi spot, gledajte ga i glasite za njega kako bi on bio što češće na televiziji. Nego šta ćemo, kako je lepo sebe izreklamirala, čujete, tako se to radi. Dobro jutro, lepi moj. Puno ti hvala što si bila naša gošća. Hvala tebi na pozivu. I nastat ćeš biti ponovo i ja ću zamoliti sve što bude novo, prvo kod nas, jel možeš? Pa, ko zato što smo iz, nego, zato što smo iz istog mjesta, prema tome, molim te. Obećala, evo, iskoristit ću priliku, bit ću kratka. Da pozdravim svog frizera Stevana Radivojevića, svoj PR tim, da pozdravim mog velikog prijatelja iz Grand Revije Miljana Đudovića. Mi ga pozdravljamo, bravo Miljane tvoje! Sve svoje velike prijatelje, koji pretpostavljam bar da gledaju, eto oni će se pronaći. Pa evo sutra je repriza u 2, pa u nedelju još jedna repriza u 10 ujutru, pa eto, veliki, šta će drugo gledati nego donošao? Veliki poljubac za sve gledaoce Koperniku se. Ako neka snime pa ponovo. A ja naravno se zahvalim, eto podsjeti me lepa sada za frizuricu, Salon Barum Barum u U-Business centru naravno, Pepsi naš generalni sponsor i naravno prijatelj naše emisije Klinika Galatea. Puno hvala još jednom i sad svi bubice, pa na noge lagare i ja sa vama. Ne znam šta ću do duše ja da pevam, ja ću da igram. Pored Dunje, evo. Da pratim korake od nje. A mi se vidimo naravno za 7 dana na istom mestu, a možda bude gotovi novi studio, pa ćemo biti svi u novom studiju. Pevamo! Noćas mila, lagala da nisi bila s njim, ja to osjetim. Ponovo su usne tvoje, lagale ko da se boje, da
ih ne osetim. Zašto ti je to trebalo, zar nisi mogla ti priznati? Još su ti usne umorne i sve što kažeš znam da nije. Još su ti suve cipele, na polju znam da kiša lije. Još su ti vreli obrazi, ukus jaj ne prolazi. Još ti na licu piše čija si. I... Seti se mene, pomeni me. Kad legneš s njom i kad uhvatiš dan, kad prvi najslađi te uhvati san, seti se mene, seti se mene, pomeni me. U godini da što ode, na jezvoru kutle vode, jedan zlatnik na oltaru, na meni za ljubav staru, sitnu radost svoje sreće, od starice kupi sveće, ostavi joj neku paru, na meni za ljubav staru. Dobro kad te pogleda Bog i kad se moliš za nekoga svog, seti se mene, seti se mene, pomeni me. Kad legneš s njom i kad ugasiš dan, kad prvi najsnađi te uhvati san, seti se mene, seti se mene, pomeni me. Jedan zlatnik na oltaru, na meni se ljubav staru, sitnu radost svoje sreće, od starice kupi cveće, ostavi joj neku paru, na meni se ljubav staru. Idemo svi.
život bez tebe dragi, da drugu ljubav ne želim da imam. Sanjam te sanjam, skoro svake noći, samo si ti u srcu mom. Sanjam te sanjam, skoro svake noći, samo si ti u srcu mom. Noćas mi srce pati, noćas me duša boli, teško je kad se voli, kad ostane sam. Noćas mi srce pati, noćas me duša boli, teško je kad se voli, kad ostane sam. Bolje ovaj mikro. Ajmo! Da li si mi verovala, ženo jedina? Da li si mi verovala, da li si praždala? Kad sam tebi dolazio, mrtav umoran, da li si mi verovala da sam bio sam, nisam nikada. Kafana je moja sudbina, ona me je sebi uzela. Kafana je moja istina, ženo jedina. Kafana Kafana je moja istina, ženo jedina. Za kamermane specijalno. Pio sam i propio se, sa sudbinom borio se. Ta žena me ispraćala, kuda idem nije znala. Pio sam i propio se, sa sudbinom borio se. Kad ona me ispraćala, kuda idem nije znala. Ej kafano, neću više, drug mi nisi bila. Ta žena mi bol zadala, ti je već ovom učinila. Ej, kafano, neću više, drug mi nisi bila. Tad ona mi bol zadala, ti je već ovom učinila.